Ovogodišnji globalni dečji dizajnaton se bavio temom kako da unapredimo biodiverzitet. U njemu je učestvovalo 8 timova iz 8 škola u Srbiji, od 3. do 8. razreda. Škole koje su učestvovale su na veoma kvalitetan način odgovorile na teme, odnosno izazove koje smo im postavili, a to su bili kako da unapredimo prirodna i životinjska staništa, na koji način da zaštitimo pčele, kako da osmislimo neku kampanju kojom bismo pozvali više dece ili više odraslih da se uključe u rešavanje ekoloških problema. I poslednja tema je bila kako da naprave neki održiv proizvod. Ovaj projekat može da doprinese očuvanju biodiverziteta zato što kod dece razvija pismenost, odnosno istraživanje uopšte šta je biodiverzitet. Deca koja su mlađeg uzrasta prvi put se susreću sa ovom reči tek u 6., 7. razredu osnovne škole iz predmeta biologija. Drugo, podstiče njihovu radoznalost i istraživanje na internetu i po raznim drugim stranama, od udžbenika do naučno-popularne literature, gde oni istražuju kako je stanje biodiverziteta. U radu deca su primenila program obrazovanja za društvene inovacije kroz rad u školi, direktno sa nastavnicima. Oni su imali prilike da bolje povežu predmete koje svakodnevno imaju, bilo da je to sad priroda i društvo ili je to matematika, biologija, takođe tehnika i tehnologija, informatika. Deca su imale prilike da zaista ne samo donesu neka zanimljiva rešenja, već i da pokažu koliko je važno da se obuhvati jedan funkcionalan model razmišljanja i kakve rezultate on donosi. Meni je današnji dan jako važan zato što mogu da sagledam koliko mladi ljudi barataju tim nečim što se zove osnovna i glavna veština 21. veka, a to su digitalna i medijska pismenost. I videli smo mlade ljude koji sagledavaju ekološke probleme sa više strana, koji su jako dobro informisani o tome kakav problem trenutno ima planeta Zemlja, koliko smo mi tome doprineli i pokušali da nađu neke inovativne načine da te probleme reše. I danas smo videli kako zapravo deca stapaju u jedan svet, taj digitalni svet i taj, da kažemo, realni svet, ali samo iz cipela svojih roditelja, i pokazali su kako će koristiti sve ono što je digitalna tehnologija i digitalna era donela da reše razne svakodnevne ekološke probleme. Naprimer, kao što je zagađenje vazduha koje je podjednako utiče na sav živi svet, tako i na čoveka, ili zagađenje vode plastikom, pokušavajući da nađu određena rešenja. Takođe su bili zgranuti nestajanjem vrsta, naročito nestajanjem insekata oprašivača, pa su se potrudili da pronađu određena rešenja kako da taj biodiverzitet sačuvaju i povećaju. I kada smo ocenjivali njihove radove, podjednako smo ocenjivali kakav je prototip, kakva je ideja, ali jedna važna stavka je bila zapravo i empatija, koja jeste osnovna veština novog doba, i empatija je nešto što je civilizacijski zapravo pomerilo ljude da krenu da se razvijaju na ovaj način, a deca su pokazala da i te kako razumeju vrlo nezavidnu poziciju planete Zemlje i da imaju razne načine da se osjećaju sa tom patnjom i da iznađu rešenja, da se ona smanji, zaustavi i da se planeta na neki način resetuje i krene dalje bolja, čistija, srećnija za sve nas koji ovde živimo sada i koji će tek ovde živeti u vekovima koji dolaze. Mislim da su ovakve stvari, kao što to radi Dizajnaton, vrlo korisne i da treba da se omasove, da prvo sve ostale škole saznaju uopšte za ovaj projekat i da sledeće godine učestvuju što više njih. Mi smo ove godine imali pripremljen i realizovan seminar sa nastavnicima. Ovo je treća godina da radimo na ovaj način sa školama.
Ono što je naš zaključak kao Kid Huba jeste da za ovakav program ima zaista dosta mesta u našim školama i ja bih samo ovom prilikom istakla da je koliko je važno da nastavnici budu motivisani. Ta motivacija nije uvek novac, već je zaista želja da primene neke inovativne metode u radu i da donesu neke nove zanimljive teme u njihove učionice.